Međunarodna fudbalska federacija ima problem kakav nije imala u svojih 111 godina dugoj istoriji. Policija je u Cirihu izvela akciju hapšenja rano jutro sa optužbe koje dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država, uključuju pranje novca, reketiranje i prevare. Predstavnici sportskih medija i firmi za promociju sporta navodno su bili uključeni u plaćanje mita funkcionerima FIFA i njenih podorganizacija u ukupnom iznosu većem od 100 miliona dolara, saopštilo je Švajcarsko ministarstvo pravosuđa. Savezni sud u Njujorku otpečatio je optužnicu od 47 tačaka za organizovanje, reketiranje i korupciju protiv 14 optuženih, među kojima su i devetorica funkcionera Svetske fudbalske federacije. Među optuženima su dvojica sadašnjih potpredsednika FIFA, kao i bivši i sadašnji predsednik Konfederacije fudbala Severne Centralne Amerike i Kariba, CONCACAF. Sedmorica su uhapšena u Švajcarskoj. Ukupno 14 osoba je optuženo za zavere, reketiranje, prevare, prenosu novca i njegovo pranje. Njihov plan za bogaćenje kroz međunarodni fudbal trajalo je 24 godine. Ministarstvo pravosuđa Švajcarske blokiralo je račune u nekoliko banaka posle hapšenja zvaničnika Međunarodne fudbalske federacije. Predsednik UEFA Michel Platini zakazao je sednicu izvršnog komiteta povodom istrage koja se vodi protiv zvaničnika FIFA.